Ovoga puta smo se približili završetku tog posla koji se zove konstituisanje gradskih vlasti i on će biti završen na Skupštini grada, ja verujem, u periodu od 14. do 20. avgusta ove godine. Naravno, ušli smo u vreme godišnjih odmora, toga da mnogi odbornici nisu u Beogradu i to je jedan od razloga zašto će se to desiti opet, tako reći, u poslednjim trenucima. Nadam se da ipak neće biti baš takav fotofiniš uzbudljiv, nego da ćemo to raditi nekoliko dana ranije. Lista za Evropsku Srbiju je napredovala dosta u svojim razgovorima sa listom SPS i PUPS i ja verujem da ćemo mi doći do realizacije našeg i dogovora koalicionog sporazuma koji će garantovati sa jedne strane sve ono što su naši bili osnovne ideje u kampanji, s druge strane te liste, to znači poseban deo našeg grada biće posvećen rešavanju socijalnih pitanja, položaja penzionera. Kao što znate, u samoj kampanji smo obećali da ćemo onim penzionerima koji najlošije žive u Beogradu, da će dobiti od grada pomoć godišnju u vrednosti od 16.000 dinara. Obećali smo mnogo brži rad u realizaciji i rešavanju problema obdaništa, zato će i nova struktura vlasti biti takva da će biti odvojen sekretarijat za dečju zaštitu od sekretarijata za socijalnu zaštitu, neće isto osoba brinuti o penzionerima i o deci.